Da. Pa kao, šta su krenuli vaše jedinice iz Kragujevca u Kraljevo? Rekao, pa šta tebe to briga? Hoćeš ti da mi odlučuješ gde će se kreću na teritoriji centralne Srbije naše jedinice? Jeste ti normalan, bre, čoveče? Jeste ti normalan, bre? Da li si normalan? Dakle, na ovakav način sam govorio. Možete zamisliti u kakvom sam stanju emocionalnom bio kada sam to govorio ambasadoru jedne od najmoćnijih zemalja sveta. Jeste ti normalan, čoveče? Da ti nama određuješ gde će da nam se kreću trupe. Da ti odlučuješ da li će da budu u Pirotu ili će da budu u Somboru. Da li će da budu u Požarecu. To je jedini put kada se nešto tako desilo. Oni sad to ne smiju ni da mi kažu. Oni to pričaju između sebe.